Vranjske boje, šta to znači? Poštovani gledalci, dobrodošli na kanal televizije Vranjska Plus. Čuli ste naziv nove emisije koja će se baviti slikarstvom, odnosno pratit ćemo kroz emisiju rad mnogih slikara u našem gradu, a ima ih mnogo. Moja današnja gošća jeste Slađana Nedeljković, slikarka iz Vranja. Dobar dan i dobrodošla u Vranjske boje. Dobar dan, dobrodošli vi kod mene u moj mali atelje. Za početak kaži mi kako si. Hvala Bogu, evo, odlično, pomalo radno, pomalo paradno, obzirom da je lepo vreme i da zaista treba dobro izbalansirati i kretanje, a i rad, ono što volim. Prođe ta silna korona, ne sumnjam da si i za vreme one baš pandemije radila i stvarala. Govorimo o slikarstvu. Da, da, naravno. Čak mogu da kažem da sam u to vreme ilegale ili tako kako smo svi bili usamljeni u nekoj priči i ja prešla više na slike i na te radove, tako da sam uradila dosta akvarela malog formata koji su meni bili prijemčivi u tom trenutku, zgodni, mali, sa kratkim nekim zadržavanjem na te radove i prijavi su. I sad ja sam rekao u najavi da će moji gosti, između ostalog i ti, biti slikari i da ćemo pričati i o minulom radu i o budućem. Pa hajmo da za one koji ne znaju, ni zaboravio se podsjetimo ili će nešto naučiti novo, tvojih prvih početaka, kada opet naglašam, pričamo o slikarstvu. Pa, i o samoj nekoj nagradi prvi. Zanimljivo je pre svega da ja i dan danas volim da kažem da ja volim boje. I to voljenje boja me prati još od detinjstva. Tako da još kao mala devojčica, obzirom da smo često putovali sa roditeljima i sa sestrom, negde sam upijala tu impresiju sa tih putovanja i to veoma rado prenosila tada samo crtežom na papir. Volela sam da crtam te ljude koje sam upoznavala, smišljajući razne priče za njih ili ispitujući koje i kako. Volela sam boju, znači još od malena, i to me prati do dana današnjeg. Tako da magija četkice nije slučajan naziv, onako kako ja to volim da nazovem i onako kako sam ja to dosta puta objašnjavala, nego me to zaista prati celog života. Pomenuo si ljude, jel upoznavanje, jel radiš portrete i koliko ti ta njihova priča i samo upoznavanje i te neki psihološki, psihički, mentalni sklop kod njih pomože da sve to pretvoriš na platno, prestigaš? Eto, to je jako zanimljivo pitanje. Ima ljudi koji me pitaju za portrete i onako su veoma užurbani i oni bi to da to bude za nedelju dana. To je kod mene jedan potpuno drugačiji proces i ja sebi dajem punu slobodu, vremensku slobodu, vremenski okvir, gde bar nedelju dana provedem gledajući to lice, gledajući mimiku lica, sve te linije koje su nama od životnog značaja, da li su u pitanju bore, da li su oči veće ili manje, nakošene, ovakve ili onakve. I onda često puta me pitaju, a kako to kada ljudi na moru to urade za 15 minuta ili ne znam, za pola sata ili slično. Međutim, ja volim da se igram sa tom magijom četkice i sa bojom. I ono što je meni zanimljivo u tom procesu je upravo ići iz teme u temu. Tako da sada ova jedna duhovna tema kojom se bavila 15-20 dana će doneti sada jedan novi rad koji može da bude vranjski motiv. Iza toga će to biti recimo panorama nekog grada ili slično. I tek posle, ne znam, 10 ili 20 puta ili neke lične inspiracije koje mi dođe, doći će na red portret. Znači ja nisam neko ko stalno radi portrete, i onda mi je verovatno iz tog razloga potrebno i više vremena da uđem u taj lik, da
osetim to biće na taj neki specifičan način, tu vrstu senzibiliteta koje to lice meni daje. I neverovatno je da sad, da li je to, kažu, Božja premisa ili ne, ne znam šta, kako da nazovem. Dobro. Često puta uhvatim sebe da bi ja prosto da ulepšam ljude, odnosno sada bih ja da to bude još lepši i još bolji. To je nekako ta magija kojom treba posle taj portret da zrači na nečijem zidu neke osobe koja u stvari želi to za sebe. Nekoliko puta se već spomenula volim, citiram, boje. Da. Što je sasvim normalno. Pa iz toga mi nekako sledi pitanje, kada govorimo o spektru, kakav god, i da li su to portreti, da li su pejzaži, šta ti je do sada bio, neću da kažem, najveći izazov, nego šta su ti izazovi kada slikaš? Izazov je recimo sada ova slika i veoma mi je drago da je ona još uvek tu i da može da se prikaže eto i ovim putem. Izazov je utrčati u nešto što treba da se radi po izvesnim kanonima i u jednom potpunom miru. Znači, ovu sliku je nemoguće raditi na brzinu. Ja sam kupila čak eto ceo jedan spektar malih četkica koje su veoma, veoma tanke, jer je nemoguće to raditi niti brzo, niti širokom četkom, nego onako veoma pažljivo i opipljivo. Izazov je kada treba utrčati u nešto potpuno drugačije, jer ja recimo volim da radim, evo ovde iza nas je ovaj anđeo koji mene to više asocira na neko fresko slikarstvo i koje može da bude slobodnije, možda i koloritnije, iako je ovaj onako sa prigušenim nekim tonom i više u akvarelu rađen. I onako da kažem slobodnije, možda da tu radi i ruka i četkica i špakla i neki nožić ili nešto tako slično, sve što može da se upotrebi da ta slika dobije taj ton, tu toplinu koju ja želim u tom izrazu slike. Međutim, u ovom slučaju, zato je ova slika izazov, u stvari zapravo to je ikona. Ona se pokoja si zapravo gledalcima, šta tu zapravo radiš? Ovo je rođenje Presvete Bogorodice. I to je ovaj slika koju sam radila 15 dana, sasvim pažljivo sa ovim potpuno malim četkicama i zadovoljna sam kako je to ispalo i onako kako sa uloženim trudom, naravno, i sa tim senzibilitetom, ali to je takva povezanost sa slikom i sa radom da ta 2 do 3 sata meni prođu kao 5 minuta. I mislim da će svi oni koji slikaju, koji vole da se bave slikarstvom, složiti se sa mnom da je to zaista kao nekih 5 minuta. A kako izgleda ta posvećenost dok radiš, dok slikaš u ta 2-3 sata, kao što kažeš recimo? Šta ti se dešava u glavi, šta razmišljaš? Negde je to po meni jedan božanski mir pre svega. Neka vrsta meditacije, pošto sada imamo toliko tih gurua ili već nešto. Način, ja o tome nisam razmišljala o tome na taj način, međutim, povezanost u smislu da tada i da ide neka muzika sa rečima ili ne znam nešto. Sve je u drugom planu. Fokus smo ja i ta povezanost sa radom. I tu su samo boje koje po automatizmu idu i samo se niže, nema nikakvog upliva sa strane i to je zaista jedno veliko zadovoljstvo. Mislim, ako ćemo sada oko tih meditacije ili terapije ili već kako veoma je poznato u svetu da čak ljudima daju u terapijske svrhe da se bave slikanjem, zato što ono opušta biće i vraća fokus na jednu stvar. A svi znamo koliko u današnje vreme imamo raznih informacija i fokusa u toku dana samo, a kamoli u toku godine. Hajmo da nastavimo razgovor dalje. Prva nagrada ili neko prvo priznanje
ili nešto, ali od samog početka, znači. Kada si prepoznata, kada si rekla, eto, ja krenula da radim. Pa prva draga priznanja bila su, recimo, naročito od tih rođaka koje sam volela da crtam još kao dete, i to mi je bilo veoma slatko. Ali kako je to prolazilo vreme i naravno tu su se sada, posle toliko godina, imam mame od mojih drugarica koje još uvijek čuvaju te sveske u kojima sam ja nekada crtala za moje drugare iz osnovne škole, na moje veliko zaprepašćenje, ali to je zaista istina i sada pozdravljam te ljude koji to čuvaju do dana današnjeg. A posle toga nije bilo nikakve dileme da nakon osnovne škole upišem srednju umetničku školu u Nišu, obrela sam se tamo i onako kao jedina iz Vranja, a bilo je deca iz cele Srbije, među tih desetoro koji su primljeni nakon tog trodnevnog prijemnog ispita koji je bio jako zahtevan, a i naročito što sam ja to doživljavala kao jednu apsolutno prirodnu stvar i hoću da kažem, meni je to bilo prirodno i jednostavno. Međutim, kada se ode u Niš i pojavljuju se sa raznim blokovima umetnici, ovako onako, međutim, nakon tih desetak minuta kako smo počeli da radimo, tačno to slegne i ta jednostavnost izbije na površinu i eto, ja sam se našla tamo među tih desetoro koji su upisali umetničku školu i to je za mene bilo jedno prekrasno iskustvo, odakle nosim i te neke prve zvanične nagrade, jer smo mi učestvovali često puta na tim izložbama koje su rađene u Nišu i na Tvrđavi i u jednoj maloj galeriji u Nišu, već sam smetnula suma naziv te galerije. Ali kasnije, recimo, prva neka zadovoljstva koja se tiču konkretno slika koje me prate celog života jesu izložbe, samostalne izložbe, jer je jedna stvar oprobati se na likovnoj koloniji gde je puno umetnika ili recimo u kolektivnoj izložbi, humanitarnoj, gde smo se uglavnom svi ljudi iz Vranja koji stvaraju pojavljivali sa svojim radovima i pomagali. A potpuno je drugo imati svoju samostalnu izložbu. To je već nešto gde treba hrabro zakoračiti na tu scenu, obzirom da svi znamo da u Vranje jeste bogat grad sa likovnim stvaravcima. Opet je vraćan na početak. I se sećaš koja je to bila prva zvanična? Naravno da da. Prva samostalna izložba su bili crteži u boji Galerije Narodnog muzeja 2000. godine, a druga je bila pod nazivom Čarobni ćilim, na koju sam posebno nekako ponosna, 2002. godine takođe u tom prostoru. Treća samostalna izložba je bila pre tačno 10 godina, 2012. Zvala se Tajna krošnje i ona je ovako privukla veliku pažnju javnosti, naročito zbog te crvene krošnje, to je prvo simbolično drvo koje sam uradila i koje je kasnije krenulo drugim putem, a koja se zove poezija. Mislim, ono mi je negde obeležilo to. Pričat ćemo i o tome. Taj deo. I ova još nekoliko par tih izlazaka iz Vranja, jer mi je bilo uvek malo naporno imati izložbu van Vranja, ali sam 2018. krajem godine napravila i tu četvrtu samostalnu izložbu u istom našem velikom prostoru Galerije Narodnog muzeja i zaista to je nešto što izdvaja i nešto čime se čovek može osvrnuti na taj rad, na to stvaralaštvo, na ono što je u tom nekom kratkom periodu, sada za nekog to bude možda godinu dana, a za nekog bude možda 3 godine potrebno da napravi tu seriju ili da se predstavi javnosti sa minimum 30 radova. E sad, kad čuješ, a čula si naslov Vranjske boje. Da, odgovaram. Koja ti je prva asocijacija?
I na što te asocira? Vranjske boje mene uvek može da asocira na, recimo, evo, sliku koja je sada tu iza nas. Vranjske boje za mene uvek neka crvena, narandžasta, nešto toplo. Vranjske boje, to je nešto kada šetamo nekim vranjskim sokakom i sva ona toplina koja ide naročito u kasna letnja popodneva kroz te bele zidove, kroz to grane, to mi kaži, granje. Koje su to, recimo, boje koje bi bile koje su zapravo karakteristične za Vranje po tebi? Po meni, apsolutno, te neke tople, topla, crvena, narandžasta, žuta. Mm-hmm. Da, sada, nevezano za vranjsko žuto cveće, ali nekako ta toplina kojom odiše Vranje, naročito u ta kasna letnja popodneva, topla popodneva. I mislim da sam to, recimo, baš na toj slici apsolutno uspela da dočaram i te senke koje se prelivaju i treperenje grana koje ide kroz te zidove, i meni je to, na primjer, zadovoljstvo da posmatram gledajući ili prolazići kroz naše sokake. Koliko si do sada, ako možeš da se setiš, imala izložbi? Što grupnih, što samostalnih? Pa mislim da je to oko 8 izložbi do sada, tih koji gde sam se predstavila. Sada sam pozvana na jednu grupnu izložbu, na nekoliko likovnih kolonija, ali to je sve u planu i u pripremi. Zapravo ja jesam spremna u tom nekom smislu koliko ima radova ili koliko ima mogućnosti da se ti radovi negde stave i predstave publici, ali imamo taj jedan kreativni deo koji je spreman, ali ponovo postoji taj tehnički deo, opremanje slika, da li je to staklo, da li su to ramovi, da li je to blind rami ili ukrasni ramovi, što se tiče slika koje su na platnu. Tako da ima tu dosta detalja, izložba je specifična i zaista treba minimum 2 meseca da bi se to onako upakovalo da bude lepo. Sad ćemo nešto praktičnije, u stvari, ne znam kako da se izrazim. Imaš ideju u glavi, ok, slikat ću to i to, ali ti se dešava? Da, da, naravno. U redu. I da li već znaš to delo koje će nastati, jel? Da li to 2 dana, 5 dana, mesec dana, kako god, na kom će se formatu naći? Pa sada imam jednu pripremu tog tipa. Upravo godinama unazad radila sam sliku koja se provlači negde kao naša tradicija. Imali smo skoro zapravo taj praznik Ivandan, Ivansko cveće, Venčić i slično. Ja imam tu jednu sliku koju jako volim da radim i ona je karakteristična po tome što prija svakom ambijentu taj neki Venčić kroz koji su nekad gledali momke, devojke za zdravlje, za slične stvari. I meni je ta slika jako draga i ona je, radim je godinama. I sada, recimo, kad treba da spojim još nešto uz tu našu tradiciju, a to jako volim, legende, priče, to što je tradicionalno, i sada uz taj Venčić zapravo uvek ide neka vila. E sada sam tu vilu često puta crtala, ali nije još uvek doživela svoj format i svoju veličinu, jer crteži su uvek nekog manjeg formata. Sada u ovom trenutku imam želju da ta vila dobije svoj format i da dobije svoju dimenziju na nekoj slici. I sada kako upakovati zapravo taj crtež i napraviti tu kompoziciju gde će ta vila dobiti na svojoj lepoti. Znači, ona treba da ima taj svoj veo, treba da ima možda neke grančice ili nešto, što sada to treba. Tu sliku koja je meni u glavi treba preneti konkretno na platno. Ja, recimo, imam običaj da
te crteže, prve crteže, radim uglavnom na papiru, a te kasnije ih prenosim na platno i onda pređem na svoj omiljeni deo, a to su boje. I sada mislim da će ona biti u jednom formatu minimum metar visine, jer ta slika to zaslužuje, taj neki format. I sada samo treba napraviti dobru skicu, odnosno dobar crtež koji će se uklopiti u taj format. To je jedan tehnički deo koji uglavnom ide nekako u glavi, da ne kažem da je matematika malo, ali jeste tako. Ali je zanimljivo, jer sada sve to treba u postavci postaviti na način, onako kako sam ja zamislila, da podseća na te možda antičke figure, a opet ima to naše obeležje, jer mi imamo najpoznatiju vilu Raviolu ili tako već nešto, i sada ja želim da upravo to stavim na platno. Još jedno pitanje je vezano za format. Koji ti je format najkonforniji, bez obzira na temu? Pa mislim, evo, ovo je format otprilike 40 sa 70 ili tako nešto. To je taj neki galerijski format koji je zgodan, praktičan je, zato što ne zauzima veliki prostor. A sada ovaj prostor je prilično adekvatan za takvu sliku, ali onoliko koliko bih ja volela da mogu da se razmahnem sa velikim formatima. Koji format ti daje veća sloboda? To jednako formatu, ta veća sloboda, ali ne mora da znači? Ne mora da znači, zato što i veći formati su zahtevni, treba popuniti te. Znači, nije samo staviti ovu sliku sada na veću dimenziju to, nego ona treba da ima svoje senke, svoje poteze, svoju popunjenost tog nekog prostora na većem formatu. I sada puno ljudi kaže da li možda je lakše raditi veći format. Pa ne bih se baš složila s time, jer to takođe traži izvesno majstorstvo. Jer naravno mogu se ja snaći nakon toliko urađenih slika i nakon toliko godina rada iza sebe sa motivima, znači sada ću raditi ovo, sledeći put ono ili portret ili tako nešto, međutim sa formatom to nije baš tek tako. Mislim, tu je slatko sad za oni koji, na primjer, bi voleli da počnu da možda slikaju ili da se time bave, i bilo je par devojaka koje su dolazile kod mene i bilo im je neobično na koji način da smeste izvesni motiv, da li u pitanju cveće ili neka mrtva priroda, kako da to smeste na format koji bi bio A4 ili neki mali blok, i kako da to isto smeste na velikom formatu. To je upravo kompozicija i to je upravo ono što smo tada radili u školi, što se razvija kroz praksu, i negde postoje umetnici koji bukvalno sa špaklom mogu da taj format smeste i na ovoličnu sliku i na taj neki veliki, i da ona ima istu dubinu i lepotu, bez obzira na format. Sam format je po sebi umetnost. Lepo si objasnili posebno nešto i u očima umetnika i publike. Vraćamo se bojama. Koliko znaš i koliko si do sada pravila eksperimente? Direktno na platnu? Direktno na platnu, najviše u školi, a kasnije na maramama. Oslikavala sam svilene marame, to mi je bilo jako zanimljivo, jer tu su radile i sunđeri, i ruke, i četke, i to je bilo veoma slatko i slobodno u tom nekom smislu. A recimo, kada je slika u pitanju, to mogu da radim najlakše i najlepše prstima, i to je mnogo slatko i zanimljivo, i to je opuštajuće. A kojom vrstom boja? Šta ti leži? Da li su to, evo vidimo ovde, akrilne boje, da li su uljane?
Da li treba u ovom trenutku da dovučem ceo ormarić koji je tu u blizini? Evo, ovaj, gde su, znači, od ugljena, boje za oslikavanje svile, u flašicama tečne, pasteli, suvi pasteli, onda uljani pasteli, boje, uljane boje, akrilne boje raznih i raznih proizvođača pre svega. Tako da od boje do boje, recimo, ja lice nikad ne mogu da uradim akrilnom bojom, lica, figuru ili nešto slično. Uljana boja je veoma zahvalna za rad. Jedini problem sa uljanom bojom je to što se ona teško suši. Akrilna boja, mislim da u današnje vreme većina umetnika stvaralaca, to likovnih stvaralaca, radi podlogu, odnosno tu taj prvi nanos akrilnim bojama koje se veoma brzo suše, koje su zgodne i praktične, ali sva ta senčenja i sve ono što mogu, te finese na licu, na nekim senkama koje stvara tkanine ili slično, to je najbolje ulje. Šta je ono što te čeka u nekoj skoroj budućnosti? Kada pričamo o likovnim kolonijama, na primjer, izložbama? Pa, iskrena da budem, eto, prošle godine prosto sam bila iznenađena, obzirom da je još uvijek trajala korona, bila sam pozvana na likovnu koloniju u Kovačici i ja sam to propustila jer mi je prosto bilo, još uvijek je korona, kako sada putovati. Ove godine sam već bila pozvana na dve, jednu u Crnoj Gori, koji je lično organizator negde najavio da će biti velika, i jednu u našem okruženju prilično blizu, gde je bilo 14 umetnika. E sada treba se odrediti u tom nekom, likovna kolonija je jako lepa jer se prati neki, uvek se vidi nešto novo, to bez daljeg. Znači, neka nova tehnika, neko novo naslage, ne znam, novi reljev, nešto što neko koristi, a ne bi, prosto ne bih se setila toga ili ne bih isprobala. Međutim, ko zna, bit će verovatno do kraja godine, jer ja bih više volela da bude ta izložba, ta zajednička izložba mene i još jedne umetnice koja pravi, izrađuje akvarele. Mm-hmm. I nadam se da ćemo uspeti zajedno u tome, jer je to slatko imati dva autora na jednom mestu i negde to bogatstvo kolorita, ideja bude prisutno. Mislim, samostalna izložba je za mene nekako draža ako je prošao veći period, pa možda ima još više radova i slično. Ja vam za kraj razgovora imam još mnogo pitanja, ali biće prilike da se vidimo, da pričamo još duže o slikarstvu. Poezije, tako, tvoje su pesme štampane i u mnogim zbirkama, ne samo u Vranju, nego u regionu. Meni je Hrvatska asocijacija odmah kad pričamo. Da, ja sam skoro, neko mi je tražio. Čini mi se da si i urednica bila nekog izdanja. To, cela ta priča oko poezije je ponovo vezana za slikarstvo, i kao što sam rekla, eto, 2012. godine kada je rađena ta izložba Tajna krošnje, krenula je poezija, tako da je ta prva crvena slika našla svoje mesto i na koricama knjige. A pošto se poezija dešavala u trenucima slikanja, prvu knjigu svoju sam nazvala Trenutak. Naravno, došla je na red i sledeća, 2015. godine, Trenutak traganja, naziv koji je sledio, ali zanimljivo je da, recimo, ta knjiga koja je odjeknula zaista u Vranju, u Beogradu, u Nišu, u Grdelici, u Leskovcu, svuda, iz 2019. godine, Ete takoj, zapravo takođe došla preko slike, a povod je takođe ta slika naše vranjske kaldrme,
i pesma koju sam napisala 2013. godine, Esteta Koj. Da bi se tek 2019. godine desilo da, obzirom da nema toliko autora koji pišu na dijalektu, mislim, ima ih, ali nemaju nikada dovoljan broj poezije koja bi bila samostalna zbirka. Tako da je 59 autora zastupljeno u toj knjizi. Mislim da smo jednom prilikom bili i vaši gosti na televiziji. Rado se sećam tog trenutka, ali eto, korona nas je nekako vratila na neke ljubavi koje su malo samostalnije, malo tiše, ne toliko sa tim okupljanjima, i hvala Bogu, nadam se da će ih biti još. Hvala ti puno na gostovanju, pa se vidimo u nekom sledećem priliku. Hvala vama što ste došli u moj prostor i nadam se i ja da ćemo se vidjeti još.